Svetske banke. Do kraja avgusta mala preduzeća kojima je potreban novac za početak proizvodnje mogu da konkurišu za sredstva Fondu za inovacionu delatnost. Kroz program sufinansiranja kompanije mogu da dobiju do 300.000 evra za dvogodišnji projekat. Sredstva fonda namenjena kreativnim preduzećima u ranim fazama razvoja do sada je dobilo 11 kompanije. Kakav je inovacioni potencijal srpskih kompanija i koliko su njihovi proizvodi konkurentni na stranim tržištima? Nedavna ocena guvernera Narodne banke da srpski privrednici ne znaju da naprave ni fen koji bi mogli da izvezu ne odnosi se na njih. Potencijal kragujevačke kompanije koja radi na proizvodnji nove vrste izmenjivača toplote, odnosno rashladne oprema za industriju, prepoznala je Komisija Fonda za inovacionu delatnost Evropske unije, koja im je dala i finansijsku podršku. Može se primjenjivati gotovo u svim vidovima industrije, od petrohemije, hemijske industrije, prehrambene industrije i farmaceutske industrije. Generalno tržište za ovakav tip proizvoda je planirano za Evropsku uniju, ali takođe za rusko tržište i Daleki istok, gde smo već imali nekoliko zahteva vezani za Koreju, Tajvan i iz Japana smo imali, ja mislim, 3-4 zahteva u poslednjih, da kažemo, 10 dana. Pasta koja prodire u pukotine i sprečava prodor vode još jedna je ideja koju je prepoznao domaći i međunarodni žiri. Pančevačka pasta će, kažu njeni tvorci, biti jedinstvena jer ne zagađuje okolinu i može da se koristi i za tunele, podrume, bazene i fontane. Za program Evropske unije saznali su slučajno na internetu. Uvideli smo da ispunjavamo njihove, da kažemo, uslove koji su oni tražili, da kompanija ne bude starija od 2 godine, da ima neku inovaciju, da jednostavno da nije nikad dobijala sredstva, da kažem, iz nekih drugih inovacionih fondova, prijavili se i faktički naveli ono čime se bavimo, šta radimo, koji su naši potencijali. Sredstva su obezbeđene iz donacije iz predpristupnih fondova Evropske unije. Ona se kompanijama prosleđuju u 3-mesečnim periodima. Nezavisna investiciona komisija fonda koja je vršila pregled projekata kao i međunarodni recenzenti u ovom prvom ciklusu dali su izuzetno veliku ocenu inovativnosti i sposobnosti kompanija koje su se prijavile u prvom javnom pozivu programa ranog razvoja. Tako da taj potencijal definitivno postoji. Među idejama koje su dobile podršku je i solarni punjač mobilnih telefona, sada već čuvenog studentskog Strawberry tima, kao inteligentna ulična rasveta kojom se upravlja iz jednog centra i solarna sušara voća, povrća i začinskog bilja. Ukupna sredstva koje su izdvojene za te kompanije su 8,4 miliona evra, pojedinačno do 80.000 evra za godinu dana.